Pozdrav ljudi, ploča je izlivena, počeli smo sa zidanjem kalkana, evo kako to izgleda, malo ćemo sada da podignemo, vidite kako to dižemo blokove. Eto, sa malom pauzom podigli smo malter i nastavljamo sa radovima, mada ponovo opet nešto mrači mi tamo. Lepo je za rade, ali ne znam. Vjetar. Ali je prostor stvarno za paštu ili nešto. Žao mi je ovo da pokrivam. Boravi mi se ovde. Joj, da podignem ovde bazen. Kako je lepo. Morat ću nešto da izmislim. Da se penjem ovde. Da uradim ono izolaciju. Daj. Jo, nije prošlo 10 minuta, nisam uzidao koliko 5 možda bloka. Počela je da rosi, gledaj odande. Gledaj ono, vetar duva jak. Znači, nešto žešće. Aman, eno kako zagrme tamo. Da siđem. Ili još rano da čekam. Ne znam. Možda ovde baš neće. Ovako malo sitno pada, ali možda zaobiđe. Tamo, A jeste zanimljivo. Ne znam koliko je opasno da se sedi. Ovo nema ništa, ovo je okej. Okay. Dobro, ima malo oblaka. Ali odande kako izgleda mračno. A taman sam namazao kožu sa uljem. Da ne pocrnim puno, mislim, pocrnit ću svakako, nego da ne izgorim. Ej, sudbino. Nesreća. Ništa, bežim. Ajde, vidimo se.